Uključim. Dobar dan, kako ste, Zorice? Dobar dan, hvala Petre. Nije loše. Dobro je, nego šta. Evo nas pred istorijskim pregledom. Pa da ne bi gubili vreme jer je dugo čitanje. Ja vam predlažem da ja to pročitam, pa ćemo onda u dva dela da se bavimo ovih naših pola sata, ako je to u redu. Važi, naravno. Dakle, Krok je verzija druge Mojsijeve knjige. Kaže prvosveštenik, je li dakle tako, to je u vezi sa ovim. Šesto poglavlje, Stefan odgovori. Ljudi, braće i oci, čujte. Bog slave javi se ocu našem Avramu, kad beše u Mesopotamiji, pre nego se doseli u Haran i reče mu, izađi iz zemlje svoje i od roda svoga i idi u zemlju koju ću ti ja pokazati. Tako on izađe iz zemlje Haldejske i doseli se u Haran, i odande po smrti oca njegova preseli ga Bog u ovu zemlju u kojoj vi sada živite. I ne dade mu baštine u njoj ni stope, ali obreče mu je dati njemu i potomstvu njegovu posle njega, mada on nemaše dece, ali Bog reče ovako. Potomstvo će tvoje u tuđoj zemlji prebivati i bit će u ropstvu i bit će mučeno 400 godina, ali narodu kome će ono služiti, ja ću suditi, reče Bog. Zatim će izaći i služiti meni na ovom mestu. Posle toga, dakle, Bog Avramu, posle toga dade Bog Avramu zavet obrezanja i tako, rodivši Isaka, Avram ga obreza u osmi dan, tako isto i Isak obreza Jakova i Jakov 12 patrijarha. Patrijarsi behu zavidni na Josipa i prodadoše ga u Egipat, ali Bog bi s njim i izbavi ga od svih nevolja njegovih i dade mu milost i mudrost pred faraonom, kraljem egipatskim, koji ga postavi namesnikom nad Egiptom i nad celim domom svojim. I dođe glad na ovu zemlju egipatsku i hanansku i nevolja je bila velika i oci naši ne nalažahu hrane. Jakov ču da ima pšenice u Egiptu i posla najpre oce naše. I kad oni dođoše tu po drugi put, prepoznaše Josifa, braća njegova, i rod Josifov posta poznat faraon. Josif dozvao zatim oca svog Jakova i svu rodbinu svoju, 75 duša. Jakov siđe u Egipat i tu umre. I umreše i oci naši. Prenesoše ih u Sihem i metnoše u grob koji Avram kupi za novce od sinova Emorovih u Sihemu. Približavalo se vreme kad je trebalo da se napuni obećanje, da se ispuni obećanje za koje se Bog zakla Avramu i narodi namnoži u Egiptu, dok nasta drugi kralj u Egiptu koji ne poznavaše Josifa. Ovaj postupi zlo prema našem narodu i izmuči oce naše toliko da svoju decu bacahu da ne žive. U to vreme rodi se Mojsije koji beše Bogu ugodan. On bi 3 meseca hranjen u kući oca svoga, a kad ga izbaciše, uze ga kći faraonova i odgoji ga kao sina. Mojsije nauči svu nauku egipatsku i bi silan na reči i na delu. Kad mu bi 40 godina dođe mu na srce da obiđe braću svoju sinove Izraeljeve i videvši da je jednome, da se jednome činješe nasilje, stade da brani i osveti onoga koji beše zlostavljan i ubi Egipćanina. On mišljaše da će braća njegova razumeti da im Bog njegovom rukom davaše spasenje, ali oni ne razumeše. Sutradan dođe on među njih kad se bejahu pobili i poče da ih miri, govoreći, ljudi, braća ste, zašto zlostavljate jedan drugog? Ali onaj koji zlostavljaše bližnjega svoga oturi ga govoreći, ko je tebe postavio glavarem i sudijom nad nama? Ili i mene hoćeš da ubiješ kao što si juče ubio Egipćanina? Na te reči Mojsije pobeže i pođe i nastani se u zemlji Madijamskoj gde rodi dva sina. Posle 40 godina pojavi mu se u pustinji gore Sinajski anđeo gospodnji u plamenu od kupine. Kad to Mojsije zagleda, začudi se toj pojavi i kad se približavaše da vidi šta je, ču se glas gospodnji, ja sam Bog otaca tvojih, Bog Avramov, Isakov i Jakovljev. I Mojsije, sav uzdrhtan, ne smiješe ni pogledati. Gospod mu reče, izuj obuću s nogu svojih, jer je mesto na kojem stojiš sveta zemlja. Video sam muku naroda svoga koji je u Egiptu, čuo sam uzdisanje njihovo i sišao sam da ga izbavim.
idi sad, poslaću te u Egipat. Ovoga Mojsija koga oni oturiše, rekavši, ko te postavi glavarem i sudijom, ovoga Bog za glavara i izbavitelja posla preko anđela koji mu se pojavi u kupini. To je onaj koji ih izvede iz Egipta čineći čudese i znake u zemlji Egipatskoj i u Crvenom moru i u pustinji 40 godina. To je onaj Mojsije koji kaza sinovima Izraeljevim, Gospod Bog vaš podignuće vam proroka iz vaše braće kao mene. To je onaj koji beše u zboru u pustinji sa anđelom koji mu govoraše na gori Sinajskoj i sa ocima našim primi reči života da ih nema preda. Njega nehteše poslušati oci naši, nego ga odbaciše i okrenuše se srcem svojim ka Egiptu, veleći Aronu, napravi nam bogove koji će ići pred nama, jer ovome Mojsiju, koji nas izvede iz zemlje Egipatske, ne znamo šta bi. I u te dane napraviše tele i prinoseše žrtve idolu i radovaše se delu ruku svojih. Tada se Bog okrenuo od njih i predade ih da se klanjaju vojci nebeskoj, kao što je pisano u knjizi proroka. Jeste li mi žrtve i darove prinosili za 40 godina u pustinji dome Izraeljevi? Vi nosiste šator Molohov i zvezdu Boga Ramfana, kipove što načiniste da im se klanjate. Zato ću vas preko Vavilona preseliti. Ocevi vaši imahu šator svedočanstva u pustinji, kao što zapovedi onaj koji govori Mojsiju da ga načini po prilici koju vide, koji i primivši oci vaši i donesuše sa Isusom u zemlju naroda koje otera Bog ispred lica otaca vaših i tu osta sve do vremena Davida, koji nađe milosti u Boga i izmoliše da nađe mesto za Boga Jakovljeva, a Solomon mu sazida dom. Ali Svevišnji ne prebiva u hramovima rukom sazidanim, kao što govori prorok, nebo je presto moj, zemlja je podnožje nogama mojim. Kakav dom mi možete vi sazidati, govori Gospod, i koje će biti mesto počivanja moga? Ne stvorili sve ovo moja ruka. Tvrdoglavi ljudi i neobrezanih srca i ušiju, vi se jednako protivite Duhu Svetom kao što su bili oci vaši, tako ste i vi. Koji je prorok koga oci vaši ne progoniše? Oni pobiše one koji unapred javljaju dolazak pravednika koga ste i sada predali i čije ste vi izdajnici i krvnici postali. Vi koji primiste zakon po zapovestima anđela i ne držiste ga. Kad oni to čuše, e sad, kad oni to čuše, rasrdiše se u srcima svojim i škripahu zubima na nj. Ali Stefan pun duha svetoga pogleda na nebo i vide slavu Božju Isusa s desne strane Boga i on reče, evo vidim nebesa otvorena i sina čovečijeg s desne strane Boga. Oni tad povikaše jakim glasom, zatiskivaši uši svoje i navališe na njega, izvedoše ga iz grada i kamenovaše ga, svedoci metnuše svoje haljine kod nogu jednog mladića, kome beše ime Savle, i kamenovaše Stefana, koji se moljaše i govoraše, Gospode Isuse, primi duh moj. Onda kleče na kolena i zavapi jakim glasom, Gospode, ne primi im ovaj greh. I kad to reče, usnu. Dakle, kroki verzija prve i druge Mojsijeve. Eto, skraćeno izdanje. Je shortly version. Da. Pa dobro, vidiš kako to cela propoved, cela religija u jednoj propovedi, s jedne strane kako je bilo istorijski, a s druge strane i kritika, samo kritika. Sad ne znam zašto se Sveti Stefan distancira od svog naroda, pa on kaže vi ste, nije rekao mi smo. Tu je ovako i ovi se ljudi našli pogođeni i eto kako je došlo do prvog stradanja. A inače, kada se upoređuje judaizam, hrišćanstvo pa islam, na istu se prvu Mojsijevu nadovezuju, na iste događaje, na Mojsija, na Avrama. Dakle, i onda kada čitamo Kuran, isto kao i Novi Zavet, dolazi do tih skraćenih verzija podsjećanja, jer već to postoji, nego se podsjeća kako je bilo i gde su bile greške i pokušaj da se te greške isprave. Ali eto, proroci stradaju i oni koji diraju, koji kritikuju.
Inđili i Tevat se poštuju, tako da to su stari i novi zavet, tako da to je nešto što hrišćani trebaju da znaju, da, dakle, da u drugom poglavlju Kurana El Bekare Isa pejgamber je Merijamin sin, i to, mislim, to bi trebalo, ne znam koliko puta se pominje i tako dalje. Tako da nije loše znati, mislim pročitati, ali, zato što nisu sve vehabije i nisu svi željni krvi, ne znam ja šta, tako da te budalaštine kojima su skloni isključivi ljudi primaju se u vremenu kriza i onda mi i oni, to je ono. Da. Dobro. E, znaš šta je zanimljivo, baš to što kažeš, vidiš različite religije, a na istoj priči zasnovane. Gabor Mate kao jedan od poznatih psihoterapeuta, koji je inače Jevrejin, a koji u jednom govoru tako divno citira Hrista i njegov život, da je to neverovatno. Dakle, poznaju jedni druge i uče na toj tradiciji i gledaju kako interpretiraju hrišćani judaizam, a kako jevreji hrišćanstvo. A što se tiče muslimana, eto, to je sada isto zasnovano na istoj religiji, samo različita tumačenja, možda u različitom periodu, ili dosta se ljudi razočaraju u, eto, kao što je Stefan govorio kako nisu primili Mojsija pa tražili zlatno tele. Dakle, ta borba između egipatske religije i jevrejske sve vreme se proteže, ali nije to reč samo o jevrejima i egipćanima i arapima, nego je reč o univerzalnim vrednostima, to jest o tome da li služe Bogu ili služe svemu ostalom. Da, meni je ovde opet iz, mi smo ovo naše sad ovo naše treće nazvali marginalizam u delima apostolskim i meni su ovde značajni ovi marginalci. Prvo Avram. Avram koji odlazi da posluša Boga, niti ga je video, čuo jeste, ali šta je video, šta je čuo i on odlazi, kreće. Dakle, kako li su na Avrama gledali ljudi oko njega, to ne mogu baš ni da zamislim. E, a onda ovde što kaže patrijarsi, to su dakle sinovi Jakovi. Jakov bio malo ostario, ali prirastu mu srcu Benjamin, ili ti Benjamin, i prirastu mu srcu Josif. I ovo me kupio haljinu, ovi planirali da ga skrate za glavu, a ajde, prodali ga Moavcima da ode u roblje u Egipat. I sad, meni tu je važno, ali zaista važno i za mene, za moje bližnje, sve koji god da su, a posebno za moje klijente, da se uoči sinusoida, da se uoči oscilacija, dakle kako ide loš period, pa onda dobar period. I to je gospodnje, to je dakle nelinearna funkcija rasta i razvoja, to ne postoji. Pa onda on odlazi u ropstvo tamo. E sad, ovde jedna digresija. Za ove puritance, ovi što vole da cede komarca kako je ovako tačno ili onako tačno, ovaj mali bre pojma nema, čoveče. Ovaj Stefan. Kako on to prikaže? Kako može to da je njega faraon upoznao pre nego što je glad? Što on nije rekao tu da je on bio u ropstvu? Našli bi mu bar četiri greške. Šta je rekao? Znate, to kad čujem ljude koji onako cede komarca, pa ono mora, pa broje Isusove pretke, pa kaže, viš, ne slaže se broj. Aha, evo ga. Znači, to mi stvarno više degutantno. Stefan je ovde ispričao priču kakva jeste, onako kako onu suštinu je hteo da kaže ljudima koji su ga slušali sa željom da ga čuju. Ili koju god već želju da je imao. Tako da se nije bavio detaljima puritanski obraćajući pažnju da li je upoznao faraon njega pre gladi ili posle gladi, i tako dalje i tako dalje. Ili da li su ga braća prepoznala ili on prepoznao braću. To nije od suštinskog značaja. Kao što nije od suštinskog značaja da li se pominju ovi bogovi, Rafim ili kako se već Remfan, da li se pominje u Starom zavetu ili ne, vidiš, on je tu dodao i tako da. Mislim, a ima nas toliko pedanterije u izražavanju da to postaje besmisleno, jer ljudi koji su ga slušali su bili pedanterija. Oni su bili ti koji su bili tu. Gde ćeš ti nama da pričaš o tome šta se dešavalo sa našom tradicijom? Pa mi smo tu da je čuvamo. I on ima priča. Znači, ima tu što šta da se nauči. Dakle, to je bila digresija. Da se vratim na sinusoidu.
I onda kako on priča, kako on govori, sve vreme hoće da kaže da su pojedinci bili ti koji su bili jako važni, oni naši marginalci. Dakle, marginalac Avram, pa onda marginalac Josif. On otišao, Boži duga vodio, nikoga nije bilo ni nepotizma, ni partijske pripadnosti, ni ideološkog pokreta, ničeg živog nije bilo, samo Boži duh sa njim. Ali on nije bio sam. I onda je prošao što je prošao. Biti u egipatskom zatvoru u to vreme, pretpostavljam da nije baš bilo zgodno. A on je bio. I to za optužbu, ne sitnu optužbu, nego optužbu za silovanje. Znači, u bilo koje vreme to baš nije bilo jednostavno. I tako dalje. Znači, a onda govori o tome kako pominju Isusa Navina, koji je donao, da pomenuli smo Isusa, pa za ljude koji nisu čitali stare zavet, dakle, nije Isus Hristos pomenut malo pre nego Isus Navin, koji je preneo šator u obećanu zemlju, jer niko koji je izašao iz Egipta živ nije ušao u obećanu zemlju, uključujući Mojsija, koji je sa brda gledao na obećanu zemlju, ali nije ušao, a sad nek čitaju da vide zašto. I tako dalje. Znači, poenta čitave priče je sinusoida koja negde postoji u nekom istorijskom trenutku, zavisi od nekog pojedinca, kao što je bio Mojsije, kao što je bila faraonova ćerka, kao što je bio Mojsije, Aron kasnije, pa onda taj Isus Navin i tako dalje i tako dalje. Znači, ti pojedinci su bili nadahnuti, ali njima ne piše na čelu Bog me nadahnuo, nego valja ti čuti, videti, pa sad i gledati po delima. A pri tome šta je važno? Ti patrijarsi su prodali rođenog brata i slagali svog oca. Taj Mojsije ubio Egipćanina. Pazi, znači, nije on sadio cveće, on ubio čoveka. Znači, svi oni su počinili nešto. E pa sad, nije tačno da im se gresi poništavaju. Eto, sad si ti Boži, pa sad ti možda radiš šta god hoćeš. Ne može, jer posle toga 40 godina on ima da razmišlja, da vidi šta se dešava, kako je njemu bilo 40 godina, to zna on, i tako dalje, da se opet i taj deo ne eliminiše, niko ko je po Božim duhom nije imun. Da, ajde samo Mojsiju da ne preskočimo to. To izgleda kao Mojsije je hteo svojom silom. On je bio tu ipak neko važan, ali je on hteo da on reši problem ropstva i da zaštiti svoju braću, jer imao je to dvostruki identitet. Imao je identitet jevrijskog naroda i egipatski, pošto je bio na dvoru usvojen. E sada, on se opredelio da će štititi svoj narod, ali svojom silom, i to fizičkom silom. Ali Bog nije hteo tako, nego ga je onda odučio od te, kako bih rekla, samosvojne usmerenosti da on rešava probleme i da on deli pravdu, nego je naučio ga je da prepusti Bogu, to jest Bog ga je pozvao kad je sazreo dovoljno da on bude taj koji će izvesti narod iz tog ropstva, ne ubijajući i boreći se međusobno, nego Božjim vodstvom kroz to da taj narod shvati ko ima moć, ko je taj koji ima najveću moć. Da, i to radi na maestralan način. Posle svega što sam u životu doživeo i u Bosni i u Hrvatskoj i na Kosovu, jedno svojstvo Boga je meni pa fenomenalno, a to je humor. Kako kroz neke situacije koje uopšte nisu smešne kad se dešavaju. A posle ne može da se ne nasmeješ, barem ja u tom svom životu kad vidim na koje načine je on meni spašavao glavu i bistrio um. E, tako Mojsije odvede da čuva ovce. Znači, kad nisi prispeo da čuvaš ljude, ajde sad da čuvaš ovce. Da učiš malo kako se to radi. Tako da, to su vrlo zanimljive stvari, kako se to dešava i svako može da zaviri u svoj život. Ne ovako, kad ja pričam, niko ne može da zaviri u moj život. Mene će i dalje to doživljavati onako bezobraznog i drčnog, kako me doživljava i to je sasvim u redu. Ali kažem, Mojsije je učio, dakle, da čuva ovce. E, kad je naučio da čuva ovce, ili šta se već dešavalo, onda je mogao da čuva i narod. Znači, super je to biti vojskovođa, biti pametan, biti ovakav, biti onakav, ali biti psihoterapeut, to moraš prvo da naučiš da sačuvaš nešto, pa onda da vidiš
kako ćeš biti, kakav psihoterapeut ćeš biti, to se ne uči u školi. Znači, tako da meni je to kod Mojsija u toj sinusoidi vrlo značajno. E, a onda ide to što isto od fenomenalnog značaja, a to je kako ljudi obraćaju pažnju na druge ljude. Jer mi sve vreme ovde imamo poziciju i opoziciju na neki način. I sad imamo opoziciju Mojsiju iz njegovog naroda. Pa onda imamo, i to ne samo kad kaže hoćeš i mene da ubiješ ko što si, da, puritanci mogu i tu da prigovore. Nije Mojsije pobegao zato što mu je ovaj rekao, nego zato što je, ne znam ja, faraonovo i tako dalje. Znači, tu može isto da se prigovori Stefanu. Dakle, kad Mojsije odlazi i kad se ponovo vraća u Egipat, izvodi narod i čuda se čine u pustinji, ne znamo šta bi sa onim Mojsijem, je opet došlo iz njegovog naroda. Koliko to nam kaže, ajde da ne gledamo šta rade ljudi. Ajde da ne gledamo šta rade ljudi, radi ti svoje, bavi se svojim, pa već je neko... Jer tek tad kaže, Bog reče. Nije više Mojsije. Dobro, Mojsije jeste bacio one ploče, on je ostao neurotičan kakav je bio i do tada. Bacio one ploče, otvorila se zemlja, ovi propali, sve to stoji, a onda išao da kleše druge. Tako da sve to stoji. Ali hoću da kažem, nije baš preterano obraćao pažu ko će šta da kaže. Mada nešto kada je dva puta udario onu stenu, mora biti da se i tu iznervirao pa je dva puta udario onim štapom stenu. E, ne znam, čini mi se da to tako zvuči. Ne znam kako vama zvuči to. A to sa stenom, to mi je zanimljivo. Kad god otvaram Zoom, kliknem dva puta za Zoom, ali kad dođe da se otvori program, onda moram samo jednom. Ako kliknem dva puta, onda mi se otvore dva prozora i oni se posvađaju i sistem padne i moraš da čekaš. I ja, kad god to mi se desi, ja se setim Mojsija i te stene, kako je on. Sad ja nisam ljuta pa da dva put kliknem, nego eto, ili iz žurbe ili iz navike, jer većina toga treba dva klika odjednom, a ovde ide dva puta na početku, a onda jednom kad dolazi fini prozor i ovaj nesporazum. Tako da, eto, to je život. Tako da, eto, tu Stefan završava sa svim tim i onda naravno kaže, poziva se na Mojsija, da će izabrati proroka kao što je i on. Istina, prošla je između Isusa Hrista i Mojsija dosta vremena, ali je zašlo. I onda Stefan vrlo direktno i konkretno govori stvari koje su u onom duhu u kojem je rekao, vrlo konkretno, direktno, bez uvijanja, bez... To su bile optužbe i sve je bilo, ajde da kažem, onako izazivalo je reakciju, ali onaj trenutak kada je rekao vidim pogleda nebo i vide slavu Božju i Isusa sada i to reče, e, tog trenutka to je bilo kraj za masovnu histeriju, izvođenje iz grada, kamenovanje. To je ono što je usledilo. I to Da. vredi da se malo uđe u taj... Pa tu ima nešto što je njih pokrenulo, pa i samog Isusa Hrista su razapeli zbog tog izjednačavanja sa Bogom. Dakle, nije njima toliko bio problem Mojsije. Mojsije je istorijska priča, ali ovi aktuelni događaji su njima najviše smetali i eto vidimo da sloboda govora nije bila uvek tako. I nisu oni njih optuživali za ono što su oni radili, nego za ono što su govorili, što znači da je bila reč jako važna, i da su se u tome razlikovali ko je Bog. Oko Boga su se svađali, što je ostalo istorijski tradicija. Pa čovjek mora da se deli na nečega, a nikada nije postojala sloboda govora. Ako je nekada postojala sloboda govora, to je bilo vrlo upitno do koje mere i kada. Jer sloboda govora, govor pokreće ljude. Meni palo pre neki dan Martin Luther, on kad je video oprosnice i kad je zakucao one teze na vrata Vitenberške katedrale, on je bio potpuni marginalac, znači, ali došlo čoveku do ovde, više ne može da gleda to. I onda ide. Znači, to se zove autentičnost. Kad je neko autentičan, kao što je Stefan bio ovde autentičan. Znači, on je takav, znači, potpuno stopljen sa onim što veruje. Nema kalkulanstva, nema ničega. I nije on upro prst u konkretnu osobu, nego na čitav taj
na celu tu ekipu koja je oko njega i tako dalje. Znači, autentičnost se ne prašta. Jer kad si autentičan i nisi kao većina, onda većina teži da te odbaci kogod da si, da li car, da li 48. Da li kad god, mislim, ono, kad nisi kao ta većina, kad postaješ opasan zato što si drugačiji. Da, to je za sistem, sistem i pojedinac. Da. Svi oni su zarobljeni nekim sistemom koji posle iz koga je teško izaći. Da. A Ali promena opet dolazi, vidiš, neki se oduševe i prihvate i onda se taj pokret širi, kao što vidimo hrišćanstvo kako je se kako oni koji su bili na margini, ali imali jednog vođu koji je autentično nastupio. Eto, baš Martin Luther, kad je on došao k sebi, kad je on video šta on radi i šta se događa i kakve to veze ima sa Svetim pismom i sa onim što piše, onda je čovjek pokrenuo lavinu i podelilo se tako Tako da, da, ali uvek je morao vođa da bude tu, nije se nikad desilo bez čoveka, pojedinca. tako je. E, taj pojedinac je nama važan, jer taj pojedinac, Mojsije je imao sjajnu priču, da vidi kako izgleda, što vi rekli ste, svojim duhom kada radi nešto, a kako izgleda kada radi Božim duhom. I sad, svi mi imamo te prilike da ugledavamo, ali valja nam se baviti sobom da bismo iz toga rasli, uočavali, gledali, i tako dalje. Znači, ovih dana slušam Vladetu Jerotića i jedan snimak, kratak je, o promeni i sazrevanju. Kada kaže čovek se ne rađa, čovek postaje, hrišćanin postaje. Jel? Znači, nema pune zrelosti. Sazreva se ona četiri aspekta, ali nema puna zrelosti. Postoji zrelost po fazama za tu fazu, ali puna zrelost ne postoji kao takva, to je težnja. I sada, kako sazreva čovek? I on na kraju zaključuje taj deo koji može trajati 30 sekundi, znači treba raditi na sebi. Nema integracije, valja raditi na sebi. A kako ćemo raditi na sebi? Jer Stefan je sve što je radio do ovde, ovo je jedno veliko finale Stefana. Sad, za sve ljude koji veruju u Boga, ovo je samo prelaz bio za ono što je carstvo nebesko, jer potpuna autentičnost, dakle, u skladu sa Božim duhom, to je valjda težnja svakog hrišćanina, a ne moja pamet ili šta god već. Tako da imamo tu šta da naučimo od Stefana i u vremenu u kojem živim. Da, i najlepše je ovo što je on u odnosu prema tom narodu nije ispoljavao mržnju, nego i se molio da im Bog oprosti. To je isto jer ne znaju šta čine i možda nisu toga svesni, ali doći će vreme kad će razumeti. Dakle, ta autentičnost nije iz mržnje, nego iz razumevanja. On je sazreo, on je razumeo, on je prihvatio i bio je čovek koji ume da voli i da prašta, kao E, dve najveće vrline. i ovde imamo tu osciláciu. Koliko su oni bili besni, toliko je on bio miran. Odnosno, Da. toliko je u njemu bilo ono što nije u njima. I to je takođe ta oscilacija. Želim nam da budemo u miru kada oko nas ljudi besne, da ne bi njihov bes prešao na nas. Bez obzira da li se tiče kopanja jadarita ili ne. Da. Dobro, sačuvat ćemo mir. Da, pa dosta nemira svuda u svetu. Da, jutro sam gledao, zakačio sam, ne gledam TV, ali sam zakačio ono nepojmljivo u Izraelu, što mislim, ja sam malo bio po tim nekim ratovima, ali to je smejurija u odnosu na ono što sam video jutros. Mislim, ja stvarno ne gledam, ali sam jutros stao i gledam, ne mogu da verujem. 21. vek i danas na planeti Zemlji, tako ne mislim. Ćutim. Nikakvog smisla ono nema. Da. Eto, kolika je moć pojedinca i kad krene da priča, onda plati glavom. Je? I zato ljudi ćute. Ljudi ćute, da. Da, Dobro. ali dobro, nismo pozvani da ćutimo, pozvani smo da budemo autentične ličnosti i da radimo što je u najboljoj našoj moći. Tako je. Bogom, ne sami. Da, pa to, ja sebe nalazim u ovome i u radu sa ljudima, koliko ja mogu da budem dobar terapeut drugima, a mi se vidimo za 7 dana, evo naših pola sata tu negde polako prolazi.
Dobro, Petre, važi. Pa se vidimo za dva Pozdrav. dana. Hvala vam puno.